Pozdrav svima Lionel Balkancima i onima koji će to tek postati. Ovaj show vode Carlo and Dexter u suradnji sa Nisam više zelen, sada smo Trulavišnje Productions. Krenimo. Pozdrav ljudi, evo sada ćemo vam ispričati dvije priče koje su nam se desile na serveru. Znači, Dex, možeš započeti. Znači, vozio se ja sa hot knife-om, znaš, bilo mi dosadno. Ništa, ja počnem leti, znaš, nitro letim. Sa hot knife-om, niko mi ništa ne mre, znaš. Jedam ja burek. Imao je nitro, da. Jedam ti ja burek, znaš, burek od sira mislim da bilo. I pogledam ja u burek. Sjetim se ja Stefana, Devita i Vara. Niš zovem ja njega. A zaboravim da smo isto organizaciji, znaš. Veli, oće Var, oće, kak ćemo? A kad smo isto organizaciji, ništa, otišao ja u poštu, platio ja 1000, pa jedno 1000 maraka, nešto je tak bilo. Samo 1000 mislim da je rekao, da. I dobro, on mene premjesti tamo u medicinsku službu, znam da me tamo prebacio. Viš, sad, ti idemo u Varovo nabaciti jedan. Viš, krenemo mi, znaš. Igra, ja sam dosta dobro odigrao taj Var, znaš. Velik budžet smo igrali, mislim da je bilo $100, nešto tak je bilo, veliki ulog. I Stefan dosloše igra, znam. Skor mu je bio negdje, znam da na kraju sramota, ono, užas jedan moj skor bio, znam da je bio 40 kilova i 0 umiranja, užas jedan, a moj je bio samo, ma ne samo, nego ono, ja sam se sam sebi divio kako se ja napravio tak velik skor, znači 23 smrti i 5 kila, ja sam to odmah sliku stavio na forum, mislim, ljudi su mi se smijali, ja ne znam zašto, valjda mi je bilo smiješno što sam tak jak bio na Varu ili, ali ja cheat nisam koristio, znači, ono, Stefan, stvarno ne znam što reći, ono, ličiš mi na burek, eto, samo to. Pozdrav, sam vam priča Carlo. Znači, sad skinem se ja novi cheat, idem ja njega probat. Uđem na aerodrom preko kapije, mislio da sam otvorio, jesam kuda, zaključio sam ja cheat. I sad vidim ja neki tamo ulici zajebava s autom, piše mu iza glave Ahmet Humkić. I šta je on se tamo zaleti, idem ja se u njega zabit. Kad on iza mene proleti, i ništa, šta ću ja sad? Upalim ja cheat sad. I krenemo letit, Ahmed bježi tamo gore dolje, ja za njim. Mi se lovamo tamo po zraku, kad vidim ja, pogledam iza sebe, neke dvije točke. I ja mislim, vještite, sad sam gotov, začarat će me. Kad ono to, Edward i Fehim sa Sun Kingovima mene naganjaju, pogledam na desno, majko moja, to Stefan Devito sa rančerom svojim dolazi, leti. Aju, Alem je došao sa onim, kako se zove taj, kako se zove taj kombi, sa Boritom, dođe mi sa Boritom. Pogledam ja iznad sebe, Miki mi sa kamionom dolazi, Miki pada na mene, ja gledam koji ću vrag sad napravit, ništa. Pogledam ja, čekam Ahmeda, vidim ja Ahmed proleti, ništa, ja za Ahmedom bježi po zraku, opet se lamo. Pogledam opet desno, Edward Wilson sa Sad Kingom, koja ludnica, brate. I za nekih 10 sekundi pisao mi player has been banned. Banali su me. Sve priče koje su ispričane su izmišljene. Ako smo koga uvrijedili, duboko se ispričavamo. Za tjedan dana očekujte novi nastavak. Do tada, ugodno igranje i doviđenja. Pozdrav svima Lionel Balkancima i onima koji će to tek postati. Ovaj show vode Carlo and Dexter u suradnji sa Nisam više zelen, sada smo Trulavišnje Productions.